Ako neće, neće, onda hoće. Ko kuca, tome se i otvara. Ništa nije bolje od dobre volje. Od jednog udara dug ne pada. Lenjo straši dušu kao rđa gvožđe. Lenjost je svakog za početak. Mudrosti od izgovorene reči. Isperci po reči, jedno reči, a dve čuti. Jezik može gore poseći nego mač. Ko se hvali, sam se kvari. Prednji zubi nisu samo da jabuku grizu, nego i reč da zadrži. Lipa reč gvozdena vrata otvara. Ptice poperiju, a čovek se po besedi poznaje. Kada dečak Rastko napusti dvorove, krenu putem sve do tada niči. Zlikovci su svu noć vežbali horove, a tajna se skrila u gnezdima ptičnim. Rastko, kuda si krenuo ovako rano? Tiho, da ne probudim ukuću. Putujem daleko, u Svetogorski manastir, što se beli iza južnih planina. Ali to niko ne sme da zna. Nemoj sad, nikome nećemo reći. Srećan put, Rastko, čuvaj se, ne zaboravim nas. Hvala, neću vas zaboraviti. Ali čuvajte za sada tako. I korak po korak stiže do granice. Nebo se spustilo sa južnih planina i padalo tiho zvezde voštanice, da osvetli staze za svog novog sina. Noć beše kad Rastko pred manastir stiže. Podigoše rezu, neke ruke plahe. Tuga privi sreću da joj bude bliže. U noći kad Rastko stupi pred monahe. Kucno je čas Svetog Zaveta, nikada više vidjeti neću mili očinski krov, ni slušati blagog majčinog saveta, ni s braćom mladom grilu ljubav. Nikada više s ovih knježevskih trpeza neću čuti zvuk kupa i kondira i odore svoje carske, zlato od veza zauvijek skinuću. A vetar je bio bujne vlasi trava, žureći da vesti snese do grada. Lepe vesti su došli iz Svete Gore u Srbiju. Monah Save postao prvi srpski arhijepiskop. Sagradio je mnoge crkve i manastire. Pomirio je zavatinu braću Stefana i Vuka. Sam narod srpski učio je prašenje i bratsko ljubav. Srećan je narod koji ima takvog učitelja. Manastirske prekoračim prage mirne i u Sanjenička kad stupim dvorišta i udahne miris svete smirne, duša moja od života više ništa neće tražiti. Molit ću se tada za spas srpskog roda, za roditelja svojih blagi pobožan kraj, da braća moja u životu svetla hoda, kao anđeli kroz raj. Dušu koja miri poduča
sveštenstvo i goste na